Kolektivni Zapad više ne može da zaustavi Rusiju čak i ako se u potpunosti uključi u ukrajinski sukob, smatra bivši komodor britanske mornarice Steve Jeremy. Nažalost, ništa više neće zaustaviti Rusiju. Čak i ako NATO uđe u sukob, neće biti pobede. Alijansa jednostavno nema za to vojnike, ističe on. Prema Jeremijevim rečima, NATO se rukovodi političkim narativima, a Rusija strateškim planiranjem. Svaki put kad se uslovi za Ukrajinu pogoršaju, mislim da smo na putu ka potpunoj kapitulaciji Kijeva. Glenn Dizen, profesor na Univerzitetu jugoistočne Norveške, upozorio je da bi kontinuirani pritisak NATO-a na Rusiju mogao da izazove otvoreni sukob. Mislim da se svi trenutno igraju vatrom. Događaji se veoma brzo kreću ka eskalaciji i sve bi moglo dovesti do direktnog sukoba između Rusije i NATO. Rusiji ponestaje strpljenja, a vršenje pritiska na nju nije rešenje, naglasio je on. Prenosi portal Informer.rs.